Četiri kontrolora inspektora školske uprave Moravičkog okruga posetili su danas prehrambenu gostiteljsku školu radi eksterne evaluacije rada prosvetara. Poseta predstavnika ministarstva školi bila je ranije najavljena, kao što je i kontrolorima bilo najavljeno da zaposleni u prehrambenu gostiteljskoj školi tim za evaluaciju neće primiti i da ovaj vid nadzora odbijaju. Kako su inspektori u školu ipak došli, profesori su protestovali napuštanjem školskog časa. Mi smo postupili, dakle, i prema odluci viših organa i odlučili da taj tim za eksternu evaluaciju ne primimo danas na časove, ali pored svega toga oni su na časove došli. Znači, pojavili su se, ušli su na nastavu, mi smo jutros, to je jedan vid nasilja, verujte, prema nama, i vrlo je stresna situacija danas u čitavom kolektivu. Mi smo posle toga doneli odluku, znači kada se pojave kolege na času, da ćemo sve kolege solidarno napustiti nastavu, što smo i radili. Znači kada se pojave u učionici, mi smo svi solidarno izlazili. Škole u Čačku, članice Soča, bojkotovaće svaki vid eksterne evaluacije jer je reč o besmislenom novom nametu na već ozbiljne i zahtevne poslove koji prosvetni radnici obavljaju. Ovako vrednovanje je postalo samo sebi svrha bez unapređivanja nastave u školama, a sa ciljem omalovažavanja rada prosvetnih radnika, smatraju prosvetari članovi Soča. Mi smatramo da to ovde ne može uopšte se ispuniti, da te neki standardi koje vam oni traže, neke ishode, načine, različite metode, različita sredstva, a onda neka stave u ministarstvu prst na čelo koliko su novca oni poslali školama, koliko može učila škola da kupi, da li može nastavnih sredstava modernih da kupi. Znači mi ništa od toga nemamo, a onda se pojave nekakvi evaluatori iz ministarstva i pitaju jesi li koristio tu metodu, jesi li ovu, imaš li nešto od savremenih sredstava, da li si ispunio sve standarde, pa ne može to tek tako. Mora prvo u prosvetu da se mnogo ulaže godinama, pa onda da se očekuje nekakav rezultat. Kontrolori su, dodaje profesorka Stišović, i nakon što su nastavnici napustili čas, ostajali u učionici i razgovarali sa učenicima. Ona ističe da postoje tačno uputstvo kako se formiraju ciljne grupe učenika, kako se sa njima razgovara, a ocenjuje da nastup i ponašanje kontrolora nije bio u skladu sa tim uputstvima. Kako je najavljeno, inspektori bi prehrambenu gostiteljsku školu trebalo da posete i utorak i sredu. Zbog novonastale situacije u prehrambenu gostiteljskoj školi danas nije realizovan 21 školski čas. Eksterni evaluatori će nastaviti svoj deo rada, znači ovo je danas prva faza koja je završena. Sutra ima zakazan intervju sa predstavnicima naših spoljnih saradnika, sa predstavnicima roditelja, također sa predstavnicima učenika, naravno i sa stručnim službama, pa ćemo vidjeti dalje korake, šta će preduzimati sindikat u ovom trenutku, šta direktor ustanove može da preduzme. Ono što je bilo do rukovodstva škole, mi smo ispunili sve, a sve nakon ocene i procene svega šta je ko uradio. Da li je to, ja nisam pravnik po struci, znači neću ništa da prebrzo zaključujem, znači svako radi svoj deo posla, rezultat će biti takav kakav jeste. Kakva će sutra biti reakcija zaposlenih, da li će stupiti u štrajk i da li će im se u školi pridružiti kolege iz drugih vaspitno-obrazovnih ustanova, bit će odlučeno na večerašnjem sastanku Soča. Iz Unije sindikata prosvetnih radnika kažu da će iskoristiti sve raspoložive načine sindikalne borbe da se zaustavi dalje urušavanje prosvetnog sistema Republike Srbije. Dodaju da će nastava u prehrambenoj gostiteljskoj školi biti normalizovana ukoliko kontrolori u školu sutra ne dođu. Mi ćemo uraditi svoj deo posla, a ne znamo šta će uraditi ministar, odnosno šta će uraditi prosvetni inspektor. Da li će biti uključeni republički inspektor? Ja mislim da da. Ono što je naš zadatak, prosto da izvestimo ministarstvo o tome šta se desilo i danas, sačekat ćemo prosto i sutra da vidimo kako će se stvari odvijati. Ono što ja žalim u stvari i bojim se da ćemo napraviti neku štetu, ne mi iz ministarstva, nego prosto ljudi koji su se odlučili za tako nešto, bojim se da će neko da snosi određenu odgovornost za ono što se radi. Od 2012. godine do sada u četiri lokalne samouprave Moravičkog okruga spoljašnje vrednovanje realizuje se neometano, a obavljeno je u 38 obrazovnih ustanova od 50 škola u Moravičkom okrugu, dodaju u školskoj upravi u Čačku.